Atletičar atletskog kluba AS 023 Ognjen Ćuk proteklog vikenda na prvenstvu Srbije za starije pionire održanom u Kruševcu ostvario je zapažen rezultat i time svojoj kolekciji zlatnih medalja sa takmičenja na prvenstvu Vojvodine dodao nove. Na poslednjem takmičenju sam osvojio dve srebrne i jednu zlatnu medalju, a na pretposlednjem sam osvojio dve zlatne medalje. Kaži mi, koliko je to bilo teško? Pa bilo je veoma teško jer treba se i spremiti za takva takmičenja i bilo je naporno, trebalo je vredno trenirati. Trening uglavnom traje od sat i po vremena do dva sata otprilike i kad je neko bitno takmičenje onda mora da se daje 110% kao što fudbaleri kažu. Bilo je veoma teško. U trci na 60 metara je bilo veoma napeto jer razlika između prvog i drugog mesta je bila čak jedna stotinka, a na trci na 100 metara je bila 8 hiljaditih delova sekunde. A na 300 metara i nije bilo toliko napeto kao na 60 i na 100. Ono što me ja sad očekuje jeste takmičenje za mlađe juniore 23. jula u Novom Sadu, prvenstvo Vojvodine. Očekujem neku medalju jer ipak stariji su takmičari od mene puno, pa da će Bog. Protekle dva vikenda smo imali dva značajna takmičenja. Prethodnog vikenda je bilo takmičenje prvenstva Vojvodine za starije pionire, a ovog vikenda je bilo prvenstvo Srbije takođe za starije pionire. Vojvođansko je bilo u Novom Sadu, a državno u Kruševcu. Na Vojvođansko smo uzeli dve medalje, zlatne medalje, u trkama na 60 i na, odnosno u trkama na 100 i na 300 metara, Ognjen Ćuk, a na državnom prvenstvu je uzeo zlato na 300 metara i srebro na 100 i na 60 metara. Pripremali smo se ovih 5-6 meseci i trud je dao rezultate. Dobro, da li vi možete da kažete kao njegov trener da on posjeduje i izuzetan talent? Naravno, Ognjen je izuzetno talentovan dečak, vredan, inteligentan i mislim da je budućnost sredinske atletike ukoliko bude vredno radio i ukoliko bude imao adekvatne uslove za trening. Sljedeće je prvenstvo Vojvodine za mlađe juniore, to su malo starije generacije od njega, posle toga idemo kvalifikacije Kupa Srbije za njegovu generaciju i finale, nadamo se ako se plasira. Prvenstvo Vojvodine za mlađe juniore biće još jedno od takmičenja gde će Ognjen, iako dosta mlađi od ostalih učesnika, pokušati da osvoji poneko odličje.